Dobar dan! Danas pripremam domaću ukusnu pileću supu. U dublji lonac gdje će se supa kuvati ubacujem 3 šargarepe, 1 koren paškanata, 3 manja korena peršuna, 1 veća glavica crnog luka, 2 bela krompira srednje veličine i oko 700 g pilećih leđa. Naravno, prethodno sam sve oljuštila i dobro oprala. Također ubacujem par iseckanih listova kupusa i oko pola šake graška. Vi možete ubaciti i punu šaku graška ukoliko želite. Ubacujem 1 kocku juneće supe, ubacujem 2 pune supene kašike bio začina, ubacujem pola kašičice crnog mlevenog bibera. Sve sam nalila hladnom vodom i ubacila par korena celara. Sve sam odmah posolila sa 2 pune kašičice soli. Poklopila sam lonac i sve stavila da se kuva na visokoj temperaturi do prvog ključanja. Kada supa baci prvi ključ, smanjujem temperaturu na najslabije. Supa nastavlja da se lagano kuva naredna 2 sata. Nakon 2 sata supu procedim. Što se tiče oborenog povrća i supe, ja otprilike 2 šargarepe iseckam na sitnije kockice. To isto učinim i sa paškanatom i peršanom. Sami možete odrediti koliko ćete povrća iseckati i ubaciti. Od pilećih leđa izaberem najlepše delove mesa i sitno ih iseckam. Meso i povrće koje sam iseckala vraćam u proceđenu supu. U supu bacujem 1,5 šaku domaćih rezanaca sa jajima. Sve promešam. Također ću supu začiniti seckanim svežim peršanom. Ostavljam da se sve krčka još 10 minuta. Belu penu koja se stvori na površini supe skinem kašikom. Ovako pripremljena supa je izuzetnog ukusa. Probajte, nećete pogrešiti. Ne zaboravite da nas pratite na kanalu Anđelka Maravić. Prijetno!